Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni i nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Dobro večer. Treba mi Draganče da mi nacentrira levak za pretakanje kupusa i benzina. Ne može, ja nisam Draganče. Nisi, a? A što si mi lebati onda otvorio vrata? Ko je ovo? Ko je? Poštar! Koji? Poštar! A poštar? Naplaćujem telefon. Očiju mi nisam kod kuće. Kako nisi kod kuće, pa gdje si bolan? Otišla sam u samoposluge, ne da se vrćem jedno 3-4 sata. Ma šta pričaš da si ošla u samoposlugu kad je ovo cipele na polju? Pred vratima. Cipele mi na polju? Jeste. Deteta mi mojega, ako će da mi veruješ. Toliko sam izlapela da sam otišla bosa u samoposluge. Ako ti telo stavila tuma. E pa niste doći ja sutra. Čekaj, Praškoviću. Molim. Zašto sam se udarate po glavi? Pa iz dva razloga. Kao prvo, nisam mogao da nađem nijednu osobu koja bi se prihvatila tako odgovornog i teškog zadatka. Kao drugo, osjećam ogromnu lagodnost, sreću i zadovoljstvo kad prestanem da se udaram po glavi, razumiješ? To je strah, to je stalni trening. Šta je s tobom, šta si ti pipaš? Jo, ne pitaj mu Lazare, boli me glava mnogo. Ne pričaj. Živote. Znaš ti, Jablane, da bi tvoj mozak mogao da se dovede u veličinu oraha, na primjer, čak toliki da bude? Pa mogo bi vjerovatno operaciju. Ma ne, nego prostim naduvavanjem. Ja mogu ti ga naduvam na 2 atmosfere. Jel onaj vaš kum Toma iz Niša bio drugi oficir u mornarici? Tomo iz Niša? Da. Taj je zamaro doguro do još većeg čina. Malo mu je falilo da dođe do prvog oficira. A prvi oficir pretpostavljam daleko stanovao. Ne, nije to, bili su oni zajedno na palubi, nego je bio slučaj. Izbio skandal sa ovim mojim kumom. Kako? Onaj mali, brodski mali. Od palube. Jeste, mali bio ispod palube. I došao on i raportira mom kumu Tomi, kaže, kapitane, ispod palube rupa, velika rupa. Tomo kaže, pa šta? Pa mali se onako njemu vuče direktno u lice i kaže, kako kapitane, pa šta kad kroz tu rupu nadire voda? Moj kum Tomo uveti ovog malog za uši, potegne ga i kaže, slušaj mali, ne paniči i ne pričaj gluposti, idi dole, probuši još jednu rupu da voda ima gde da isteče. I ovo uzmu pa ga bace s broda, doduše mi da pila, pa je dopride do Adicigana. Što si me prebila, srećna ne bila, ko će da sveti što me umlati? Što si me prebila, srećna ne bila, ko će da sveti što me umlati? Hasan, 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 Hasan. Bili smo u braku tačno 24 sati, kad bi sve krušljagu i zube rasklati. Bili smo u braku tačno 24 sati, kad bi sve krušljagu i zube rasklati.
prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Hasan, Hasan, Allah, sahibtu fahiba jamahar al-hamda, Hasan Allah, Hasan, al-hamda, Hasan, Hasan. Pobego pod kauč da spavam u tami, a kad zora svanu ja otido mami. Pobego pod kauč da spavam u tami, a kad zora svanu ja otido mami. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće da sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Hasan, Hasan, Allah, šarla halla kabada halla, inna indi šarla halla masa, Allah, Allah, Hasan, šamta skamta, Hasan. Sad ću moju ljubav odmah da se ranim, fizički se biješ, ja ne znam da se branim. Sad ću moju ljubav odmah da se ranim, fizički se biješ, ja ne znam da se branim. Što si me prebila, srećna ne bila, ko će da sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, ko će da sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Što si mi prebila. Iza 7 gora i 7 mora počinje ogroman okean. Nepregledan. Na obroncima tog okeana kreće pustinja. Teška pustara, ne možeš kraja da je 2000 kilometara. Posle pustinje ogromna džungla. Džungla, džunglastija ne može da bude. 1500 kilometara. A na to se nadovezuje stepa. Stepa, ne vidiš joj ni deo od kraja koliko je stepasta i dugačka. 3500 kilometara. Posle stepe 12 jezera. 12 jezera i posle 12. jezera mala raskrsnica, jedan puteljak koji vodi na levo i direktno dovodi do ulaska u pećinu. A u pećini živi Aždaja. Jednog dana izađe Aždaja ispred pećine, pogleda levo, pogleda desno, lupi se po čelu i kaže: jebote šinter, pa gde ja ovo živim? Ej, čiča, nemoj da si boli jebote, pa kuliraj bre. Ako sam rekao da ću da je pripazim, da je pripazim, samo što si zadržao toliko. Gužva.
Dobro, obavi to, nema šta sad. Pa gledali smo bre, i Umri muški, i razbila me u tablićima 2 partije, evo sad insistira da igramo poker bre. Baki. Še? Ajde dođemo divac za kuću trojku. Čekaj bre, Slađo, Čiča, ona je mrak bre, prati NBA, se navija za Sacramento. Slađo, ćuti bre, malo sa tvojim dedom razgovaram. Evo ti dinar da ćutiš, evo, ajde, ćuti bre, nemo pričaš. To je priješ para, Baki. Dobro, evo ti dinar. Uzmi. Ajde bre, ovo je neverovatno, Čičeva se razumeju u lovu. Neša me terala da je skuvam kafu. 5 kafa sam je Čiča skuvao, bez šećera, gorku, slatku, Neskafu i ciguru, nema se odluči uopšte. Čiča izgleda neko da zvoni. A ti si Zorka, upadaj. Pa za čoveke. Upadaj. Čiča, Zorka je došla, samo čas da vidim šta će. Še? Še? Prvo šta ćeš ti ovde? Drugo, čije ti je ovo dete? A pa to je Slađa bre, Čiča Brsojeva unukica, a ja mu padim stan i čuvam malo. Otišao, Čiča Brsoj uplaćuje kladionicu sportsku razvijest. Mojne da pričaš. Nema ga već sat i po. Čiča, Zorka hoće nešto, šta si tada? Pa tela sam samo da mi da njegov šah, čovječ. Dode malo u klub penzionera da ih olešim, sine, ne da nemaju pojma. Hoće Zorka da razbije ove tvoje vršnjake u ovom, će da je pozavi šah? Nema problema, gde stoji? Gde? Evo ti šah. Super nešto. Čiča, samo da znaš, dođeš mi $1,5, pošto sam joj dao lovu malo da je smiri malo pre. Da. Slađo, gde ti je dinar onaj? Progutala sam ga. Kako bre progutala? Pljuni to bre! Šta si radila? Progutala. Čiča Mrso je ova... I nije ništa. Slađa progutala dinar, šta da radimo? A ja? Ti dobro. Ajde zdravo, dođi brzo. Šta kaže Čiča je? Bolid, da šta kaže, nemoj da preduzimate ništa malo i tako sutra rođen. Jeli, lijepo sreću ti rođen! Ćao, Slađa, ajde vidimo ovog dica. Gosim Perckoviću, da vam kažem, baš smo pravili sinoć jednu jaku žurezu. Jesmo. I super je bilo, divno smo se proveli. Jeste. I baš je bila luda ekipa, onako genijalno. Jeste. I dobro bila klopa i muzikice i pićence. I baš nam je žao što niste bili. Jeste. Ali nam je jako drago što je vaša plavuša uspela da dođe. Jeste. Znam, rekla mi je. Pa sam htjela zato da vas pitam, mislim, zašto vaša plavuša neće da jede kisele krastavčiće? Ja sam je nudila, ona nije htjela. Pa zato što ne može da gurne glavu u teglu. U ulici Starakevića bana, tangagaće vire sa svih strana, jer plitke paramerke sve devojke nose, skvaracovanu kožu se ponose. Foršpil! Advertising, entertainment i PR mladići, parkirali skupa kola, ne mož baš ti prići. Svaki ima 3 devojke i 2 telefona, za parking nema brige, to je 3. zona. Silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u Silikonskoj dolini. Silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u Silikonskoj dolini. Svi za piće imu pare, a niki ne radi. Svi udišu, a uspusi, tako vole mladi. Opušteno sve do jutra, život je pred njima. Važno da u kabriolet uvek radi klima. Silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u Silikonskoj dolini. Silikoni,
avioni, svaki kafić baš je fini u Silikonskoj dolini. Svaki kafić baš je fini u Silikonskoj dolini. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni. Svaki kafić baš je fini u Silikonskoj dolini. Silikoni. A vidi lopticu? Zašto to? To je loptica gnjecaljka za vežbanje prstani mišića. To si ti mene preporučio da ja mogu da žongliram. Gde mi ispade? Šta ima novo, Siću? Kojim povodem si došao? Jesi čula da je Raća opet uhapšen? Šta čula? Pa bila sam kod njega u posete pre 4 dana. Sirot je Raća. Pa džabe su ga izgleda pogrešno uapsili ovog puta. Džabe? Mene delegirao da mu ja pronađem nekog advokata da ga brani na sudu. Pa jesi pronašla nekog advokata? 35 advokatskih kancelarija sam ja obišla ista banala. Niki bre neće da se zainteresuje za Raću. Neće, što je? Neće. Kad čuju da Raća uopšte nije ukrao te pare za koje je optužen, odmah gube interes za njegov slučaj. Šta je? Primetio sam da vi nikad ne čitate iz novina vremensku prognozu ili sa radija i televizije da slušate. Ne. Jok, izgleda da to vas ne interesuje. Jok, brate. A što? Meni je, moj Jablane, svejedno kakvo će vrijeme da bude. Meni važno samo da bude toplo i onako umereno oblačno. Da, sa povremenim udarima vetra. Sine, na koga te podsjeća malo? Pa ne znam. Vidio? Ne znam. A? Pa ne znam. Pa čekaj bre, meni Kijeva kaže da sam pljunuti onaj Steven Seagal bre iz akcijnih filmova. Što rešava stvari? Ili zbog crne trenerke. Bre, Jablane, šake, crne trenerke. Pa i mene majka rekla sam bio mali da ličim na Radišu Uroševića. Jel ti znaš zašto Plavuša, sine, ne tremice, bulji u sok od džusa, od pomoranče? Pa ne bi znao. Što? Ovako ne trpći uopšte, gleda. Pa zato što pri dnu kutije piše koncentrate. Čikačo, ne bi htjela da budem indiskretna ili drska, pošto znate već stari ste toliko od mene. Jeste od mene. Ali jutros kad sam se vraćala sa žurke... A ja sam bila sa njom. Da, vidjela smo jednu ženu, zgodnu jako, Jeste. koja izlazi iz vašeg stana, a pritom nije vaša supruga. Baš tako. Da, pa šta je tu pitanje? Pa mislim koja gospođa. A, da, pa to je, ali molim vas, apelujem na vašu mladalačku svest i na vašu komšijsku solidarnost. Nemate Molim problema. vas, to ostane među nama. Da. To je jedna jaka riba. Mislim, ispomažemo se nas dvoje tu i tamo. To je inače profesorka na Mašinskom fakultetu. Profesorka, jel redovna? Ne, samo kad mi je žena kod tašte, kad ode kod svoje majke u Aranđelovac. Kad me čapi depresija ili kad imam krizu, ja sednem uz gramafon, primaknem se blizu. Pustim staru ploču koju srce traži, jer mi pesma sa nje uvek bol ublaži. Volio bih znati ime tog pjevača, što me s ovog singla dovodi do plaća. Ali nije važno pjevačevo ime, već ta divna poezija, prefinjene rime. Hoćete da riknem, ako sad ozebem, zatvorite prozor, majku li vam je. Javite se hitno, Mikiju maestru, kupite kasetu, li vam sestru, sestru.
Svi su novi hitovi šuplje sadržine, a poruke tekstova prizemne visine. Nemaju početka, bog me ni kraja, zato im je sredina skroz bez sadržaja. Jedino spasenje, kako ne bi šeno, nalazim u singlu koji sam pomenuo. Na njemu je pjesma koju duša oće, smiruje me puckanje ove stare ploče. Jutros mi se kosa uplela u četku, raspleti me draga je liti tetku. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jebli vam sestru, tetku. Današnji pjevači što tjeraju modu snime 2 CD-a pa ne trago modu. Niti imaju sluha, s ritmom slabo stoje, glas im bez jačine, vibrata i boje. Ovog mog pjevača da privežeš kraće, taj bi svojim glasom rastjero sandaće. Jer on ima raspon, dikciju i stila, ne mora da viče ko iz petnih žila. Tek sinoć sam seo na žvakaću gumu, ko li je zalepi, jebli mu kumu. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jebli vam sestru, kukumu, kukumu. Šteta što ovako vrstan interpretator pjevanja mora da ostane anonimus. Jer s obzirom da sam izgubio omotnicu njegovog singla, a naljepnica se oljuštila, nikad neću saznati njegovo ime, zato ako ovo čuje nek mi se javi. Hoćete da riknem, riknem, ako sad ozebem, zebem. Otvaraj sve prozore. Majku li vam je? Ja, gospodine Prckoviću, tako sam srećna. Što? Pa zbog toga što mi je moj Nemanja rekao. Koji Nemanja? Pa moj Nemanja, znate oni što ga zovu Peca. A, Prca, znam. Šta je rekao? Peca. Pa rekao mi je da sam lepa, zgodna, duhovita, šarmantna, inteligentna i potencijalno dobro domaćica i da će me svakako u najskorije vreme uzeti za ženu. Ja da sam na tvojom mjestu, ja, boga mi, tebi ne bi savjetovao da se ti udaš za njega. Zašto? Zato što laže ko pas. Sve što kaže, taj laže. Ja, komšija Rača, kako sam ja srećna. Vidim, prilično si egzaltirana, šta bi rekli naši stari. A koji je povod? Pa zbog toga što mi je rekao moj Nemanja. Koji Nemanja? Pa moj Nemanja, nešto ga zovu Peca. A, Prca mali, šta ti je rekao? Pa rekao mi da sam lepa, zgodna, šarmantna, inteligentna, duhovita i potencijalno dobro domaćica. I da će me svakako u najskorije vreme uzeti za ženu. Slušaj, ćero, na tvom mestu ja se ne bih nikako udavao za čoveka koji ume tako bezočno da laže i to još pre braka. Nija. Laže. Peva, bez tebe mi kreću creva. I jedina ljubavi, zašto me zaboravi. Tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrti se, molim mi te. Tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Za tvoju bravu ja imam ključ, mnogo mi značiš ko burek vruć. Tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrati se, molim mi te. Da ti nađem budim oči, dođi mi u
ruke, da pristanu tvoje muke. Ti ja, ljubim te, želim te, idi mi, dođi mi, molim te, vrati se. Ti ja, ljubim te, želim te, idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Za tvoju bravu ja imam ključ, mnogo mi značiš, Ti ja, ljubim te, želim te, idi mi, dođi mi, molim te, vrati se. Tipsija, ljubim te, želim te, idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Tipsija, ljubim te, želim te, idi mi, dođi mi, vrati se, molim te. Čuti, brate, Zazovski, ej, alo, Zazovski, čuti, brate, crče tehnika, bolet. Čekaj, Prckoviću. Šte? Što ste se tako smrčili? Smrčio? Da, tako zračite bedno nekako. A snužden sam. Ti bi takva bila da ti je rekao doktor Sićo ono što je meni rekao. Što je rekao? Ha, rekao mi je, Prckoviću, super, ti izgledaš za nekog ko ima 55 godina, baš si u kondiciji. Pa? Šta pa? Kako pa? Pa ja nemam ni 37 godina. Da. Da li ste za mene divne hrizanteme? Da li ste za mene divne hrizanteme? Čekaj, Jablane, ste vi normalan čovek, bre? U kom smislu? Pa da me ugazite, čoveče, vi niste normalni. A šta je bilo? Pa malo prevozite tamo pored mene, ja vam mašam, vi mene uopšte ne primećujete. Pa kako možete da vozite sa 80 kroz naseljeno mesto, bre? Nije života mi. A mene kapa i brada čine starim. Znači, mene je tek 45. 45? 45. Mora, šabice čiste ti bitno. Sačekaj, samo mačište da okupam. Kad mora s mačištetem da se... Pa sačekaj, ušto su nervozni ljudi. Dobar dan, izvolite. Jeste vi po oglasu došla? Jeste, ja sam, dobar dan. Izvolite, ovo je kujna odena. Ovamo je kupatilo da vi pokažem. Česma radi. Imamo 5 peškira. Menjam svaka 2 do 3 dana. Lepo. Možete brišete ovaj jutarnji, ovaj popodnevni i ovaj večernji. Ova 2 između su moja. Za nogi. Česma radi, tu je tuš kabina i ova klozetska šolja koja isto vreme i bide možda vide. Lepo vam je. Ovo odena je tabla, oglasna, tu zapisujemo poruke. Tu mene Jelenko napiše Slavujka, skuvaj mi jaja, vi možda mi ostavite poruku da me probudim. Vaša sobica bi bila ova. Sve je lijepo. Fino. Sad je malo u mraku, ili tako, tapacirana. A ovo je polovina regala koju može vi da koristite za vaše odijelo. Skroz. Ali apsolutno skroz. Ček. Čujete vi? Čujete vi ovo? Pa kiša pada napad. Ma ne kiša, nego jel imate vi neke miševe ili ne daj Bože pacove ovde? Miševi, mi ne držimo miševi ovde. Znate šta je? Mačku. Ma znam, ali čujte vi to. Pa to je strašno, mi treba onda totalna tišina, gospođa Slavujka. Što vi treba tišina? I mir, pa ja pišem disertaciju, zato iznajmljujem ovdje ovu sobicu. U našu kuću je uvek totalna tišina. Tu nema da se razmišljate nikad. A ovo što čujete sad, pa to je verovatno komšija Gricka keks. Pa malo... A nije ništa.
Sad sam ti sve prikazao, pa ti izvoli, odluči se. Samo da ti kažem, ovako komfortnu sobicu, to nećeš moći za ove pare da nađeš nigde, zato što te znam. Mogu da ti je izdam po toj ceni i to na koliko hoćeš najmanje 3 meseca. Komfortno? Komfortna? Prste da poližeš. Stavi ruku na srce i reci jesi ovakav komfort negde videla to sad. A ko je onaj zgodan frajer što je prošao sad malo pre sa jastučnicom? Ovo je Mišićevi. To je moj sestrić Sale. Na DIF-u studira, a ovde je on room set servis. Jel? Da, on ti donosi ujutru jastučnice, popodne može ti promeni posteljinu, a inače za užinu mužički pršut servira i šarpantan da se. Vidim, sviđa mi se, nego... Da vas pitam, Čika Gojko, kako možete da kažete da je ovo komfortna sobica? Nema dušek na krevetu. A krevetu isečene noge do poda pa je srozan i spušten kao onaj pas jazavičar. A prozor gleda na šupu. A što nemam pisaći sto? Čekaj, tu je univerzalni lavabo s 2 stolice. Da sedneš kad pereš kosu, ako će nešto da pišeš, staviš šper ploču na lavabo i onda ti služi kostu stočić, pa ipak je to sobica, to nije sobe bedine. A napukle pločice? A što nema ručku na vodokotliću za vučenje vode? Ali zato nema ni dasku na šolji, jer daske više nisu u modi. Nema ni dasku na šolji, a šolja se uzgred budi rečeno nalazi u sam jastuk od tog prokletog kreveta. Ne, nije sam, ali blizu pola metra, jer sam morao da srušim zid da bi proširio zbog kreveta koji nije mogla stane, pa sam onda morao od klonje da srušim taj deo zida. Super. Pa šta? Kako pa šta? To vam je komfortna sobica, pa kako onda, Bože mi pomozi, izgleda nekomfortna sobica koju vi izdajete? U nekomfortnoj sobici je room servis moj deda Cale. Cale? Dobro večer, Kivo. Jel se ovde izdaje gajba? Što hoćeš, bre ti? Pa mislim... Kakva gajba? Gajba nije ovde, nego u kafani. Mislim, soba, je li to? Vi ste dali... Moram sad da zovem mužu, čekaj. Zovite mužu. Čure! Ajde, Čure, dođi va. Zdravo, momče. Šta je bilo? Sine, vi izdajete sobu? Zavisi. Čega zavisi? Pa to je, ali imaš roditelji. Ja da li imam roditelje? Jes. Što evo neki kviz? Jogbe. Skrivena, a? Jok. Što je veliko zezanje? Imam roditelje, kakvi to veze ima? Onda ne može, bato. Što ne može? Deci s roditelji ne izdavam sobe. Jel? Ni sopčići, ni stanovi, ni gajbe, ni ostali kancelarijski materijal. Pa! Disko seks! Može seks i to na eks. Seks na eks i sa sirem gibanica seks na eks. To je prava poslastica, oj. Seks na eks, uprašnjavam svakog dana. Seks na eks, to mi je duševna rana, oj. Ako hoće da se opustite, popite čašu toplog mleka, zapalite mirišljavi štapići i ima da zaspite ko bela lala. Onomade na pregled sistematski, a doktor me posavjetovo baratski. Za tvoj problem nisu drugi krivci, opušti se, relaksiraj i čivici. Seks na eks i sa sirem gibanica seks na eks. To je prava poslastica, oj. Seks na eks, uprašnjavam svakog dana. Seks na eks, to mi je duševna rana, oj. Ako hoćete seks na eks, pozovi odmah, pošto mi ističe kredit. Stamena! Vežbam jogu koliko više mogu, a uz ratluke treniram karatlu.
Odričem se od ranu gurmanesku, prelazi me na vegetarijansku. Seks na eks, i sa sirem gibanica. Seks na eks, to je prava poslastica. Oj, oj, seks na eks, upražnjavam svakog dana. Seks na eks, to mi je duševna rana. Oj, oj, Za vaše uživanje Glineni golubovi. pustite ambijentalnu muziku i stavite noge u lavor sa morskom vodom. Nema više da me ljubav steza, ljubimac sam kratkotrajni veza. Preko dana ošacuje me tu, a u ponoć odlazim u štetu. seks na eks, i sa sirem gibanica. Seks na eks, to je prava poslastica. Oj, oj, seks na eks, upražnjavam svakog dana. Seks na eks, to mi je duševna rana. Oj, oj, Ako treba, nema potrebe. Nema potrebe da se nervirate, samo opušteno. Ipak pozovi odma 22, ovaj moj otišao na buvljak. Ajmo sad horski. seks na eks, seks na eks, seks na eks. I kao što je uobičajeno. 3, 4. Zdravo, zdravo, zdravo! Gojko, Evo, šta radite tu? to su nam visinske pripreme i psihološke za naš turnir u tablićima. A, pa dobro. Jeli, Gojko, mi ti reći da ti treba pas čuvar? Ne, neophodan mi je Burazeru. Imam za tebe psa čuvar. Nemoj da pričaš. Ozbiljno ti kažem. Jel neka opasna marka? To ti je neka nova pasmina, ne vjerujem da si čuo, to ti je onaj sremski kobasičar. Sremski kobasičar? Da, nisi čuo, pa da. Ne. Nova pasmina, ali opasan. Ne liči ni na Rottweilera, ni na dogu, ni na hrta. Ali opasno nešto. Znači, može da obavi posao? Ma kako da ne. Pored njega ne treba ti oni staklići gore po ogradi, ne treba ti čelična vrata, ne treba ti ona gvozdena vrata na ulazu u kuću sa onaj šipovima dole, gore, ne treba ti sef, ne treba ti ništa. Pored njega ti ništa ne treba. Znači, sremski kobasičar će da mi čuva stan. Nemaš brigu. A koliko bi on koštao? 3.500 maraka. 3.500 maraka. Pa dobro, Gavro, jesi ti bre normalan čovek. Ako tebi dam 3.500 maraka, pa šta će taj sremski kobasičar, taj pas, šta će da mi čuva, bre? Nema ništa, to mi jedina lova. Čičo, šta kažeš ti za ovaj tvoj portret, što sam te portretisala pre nedelju dana? Ma fantastičan je, samo kad ćeš da mi ga pokloniš jedan od prošli put mi nisi dala. E pa sačekajte, Čičo, sačekajte, mora prvo se osuši, pa onda će to da otidne kod stakloresca, on će to da urami, dobro ćemo da turimo potpis, da otidemo kod gravijera i da napišemo Čiča Mrsoju od njegove dobre prijateljice Slavujke, portret Čiča Mrsoje na tvrdoj stolici. A to te čekam za rođendan da ti poklonim, sad se malo suši tu. Mnogo sam zadovoljna. Dobro si ti dete. Božanstvo. Jelena, kako to kad god kod tebe nikad nema Jelenka kod kuće? Jeste, nikad nema. Kuku, majku! Kad rekao ste Jelenku, pa sam zaboravila. Pa trebalo da ga zovem. Gde? Koliko je sati? Pa ne znate? Pa nemamo. Pa Jelenko otišao sa njegovim ribolovačkim društvom, organizovano na moru. Kojim ribolovačkim društvom? 8 dana sa ribolovačkim društvom Arsa i Somovi. On je redovan član tamo. Povremeno, jest. I to je jeftino bilo. Ali recepcioner u taj hotel toliko izlapeo da uopšte, kad mu ovaj kaže probudi me u toliko i toliko sati, moram na pecanju ili na kupanju ili da doručkiramo, ovaj izlapi ili zaboravi. Ja se izvinjavam vama starijim ljudima, ali recepcionera nisu menjali od kad su kamen temeljac postavili tem hotelu.
izgrađeno, znaš, u ono vrijeme. Samo se sjetim, koji beše po 0, 2, 6, 7 je. Dobila sam i cuga. Alo? Jel to hotel... Koji mi je hotel bio? Kitove mošnice. Kitove mošnice! Šta? Koji je to hotel? Kakav je to hotel? Tu je, čekaj malo. Tu je hotel zatvorenog tipa, samo za ovi ribolovci i lovci. Nisam čula nikad. Alo? Tu sam, nego spojite me sa Jeljenkom. S mojim Jeljenkem. Moj mužem. Kako u koju sobu je? Pa kako će ja da znam u koju on sobu tamo? Ti si bliži bre, matori bre tamo, pogledaj tamo u knjige. Gleda u knjige, ne znam, koji mu je gost, u koju sobu? Tu sam, si našao? Ajde sad, ono što se tura, ono turi, u ono pa me prespoji. Imaju zastarili oni telefonski uređaj, moram turo. Alo, Irinko, gdje si ti, krveljivko moj, ljubavi moja? Jesam te probudila? Pa nije, evo. Ja kad kažem ću te probudim, bre, ja ću te probudim svako jutro ako treba. Kako šta radim? Pa budim te. Jeste. Jeli, kad si rekao da te probudim? U 7 ili u 8 jutros? U 9 si rekao? Ujebem li u lebarnik pa... Lenčugo ni jedna što ne ustaješ već je 10 sati. A kako vi inače? Rana dobra, a? A kupanje? Šta si uradio? 2 para gaća si danas obu. Nemoj da vidi. Evo, cijelo ti društvo pozdravlja, da. Kupaj se, ništa, ne brini, sve odene u redu. Jeste, bio i poštar, i inkasant, svi su mi bili u mladići, jeste. Sve sam poplaćala. Aj zdravo, da ne trošim telefon. Šta šta kaže? Kaže, more, kaže, toliko ladno, da je malo danas utoplilo, pa je samo 2 para gaća kupači mora da obuče. A juče bilo, kaže, toliko ladno, more 4 para kupači gaća mora da, i onu majicu, onu... Atletsku mora da obuče, toliko ladno. Baki, znaš što ću se ja te pitam cijelo popodne? Še? Hoću ja da ti zaigram na stolu ili... Šta, našla si zaposlenje, a? A moj ne bre da sereš, nego... Šta? Hoće bude svadba, hoće se ženiš ili neće se ženiš, mislim, našao si dobru ribu, punišić kao ono, a? Zorka, nije to bre tako lako jedne nedelje, mislim sad ću da mu ga dam, sljedeće se nešto razočarimo, argumenata i kontrargumenata, za i protiv jebote, nije to odluka baš tako. Čekaj, da pričaš ti imaš primer 100% dobar, Bože i tvoj kevaj, gdje ćeš idealniji? A šta je sa drugim primjerima? A šta je sa recimo Crkotom? Šta sa Crkotom? 5 godina s ribom, to isto super. 5 godina s Gocom. 5 godina s Gocom nije se oženio, a zašto? Pa nije, bio najma. Sinoć si došao u bilijar klub. Car razbijanja. Kuglu ne može da pogodi jebote. Kuglu ne može da pogodi. Crkote uvatio se nešto tamo muljaveg, rekao, crle jebote, šta ti je? Si ti normalno, šta se brukoš ovdje? Kaže, Baki, baci štap onako, demonstrativno, kaže, Baki ne pita. Kaže, pa, u dubiozi sam onoliko. Ja ga raskrvim, malo da mi ispiče. Kaže, Baki, prošle noći, prilegnem ja na moju Gocu, da je kresnem onako junački, onako momački da odradim, u 10. minutu, kaže, osjetim kao da nešto gori. Ko se zapalio negdje nešto. I kaže, pita me, Goco, jebote, je li ti nešto osjećaš? Kaže, Goca se propne na laktove i kaže, pa pazi ti, kažem, Crkota, ima jedno 2,5 godine već kako, ama baš ništa ne osjećam. Zamisli, meni se desiti. Ne bi se racilo.